Oglas na koji se možda ne treba javiti. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Izvolite, gospodo. Preparati za potenciju i konjski libido oprobano radi. Dostavljamo lično. Prodajem grobno mesto. Može i kao parking za manji auto. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Tražim ženu sa dvoje dece, roditeljima, bivšim mužem i bez posla. Šifra normalan. Ženim sina, može i uz doplatu. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Izdajem stan u Beogradu, stara cena. Dvajset centimetara veći penis. Može da se proba. Upoznao bih mlađeg muškarca da zajedno gledamo Netflixov dokumentarac o Jeffu Dahmeru. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Menjam 200 litara užeglog asepsola za bilo šta. Užeglog asepsola. Izdajem stan u Ukrajincima. Šifra Kolja. Prodajem Alfa Romeo, fabričko stanje. Oglas na koji se možda ne treba javiti. Bežični, tastatura i miš, korišćeni isključivo za gledanje pornografije. Potreban majstor za oluke, radno vreme i mesto klizni. Povoljno čuvam decu i starije osobe. Zorana. Hitno potreban cimer dijabetičar da ima svoje iglane pušač dijabetičara. Prodajem depiliranog hrčka. Malo prešao. Prodajem neke stare snimke. Šifra Nebojša iz Beograda. Dobre, to imamo još, nemamo. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.